Znači, ovde obeležen, nula. Na svakih 100 metara imate povučenu liniju. Na parnom broju, znači na 200, 400, 600, 800, 1000, zapisan je broj deonice. Znači, krenite odavde da trčite dole prema ovom velikom mostu. Do velikog mosta ima 2300 metara. Vi nećete da trčite dotle, vi ćete da trčite malo pre vama, znači do 2000 metara, gde je obeleženo, i vraćate se nazad. To je ukupno 4 km da trčite. Hvatite jedan tempo i to ćete da držite. To važi za ove koji treniraju atletiku. Ko hoće da šeta takođe, znači na svakih 100 metara je obeležena staza. Lagano trčite, ovi koji nisu u treningu, koji nemaju kondiciju, lagano trčite, čuvajte snagu, možete malo da šetete i malo da trčite. Dole niže, na 600 metara, vidjet ćete, ima jedan prostor, odnosno to je jedan potok koji ide, ja mislim, iz Goše, to su znači otpadne vode. Znači tu je malo neravno, tu preporučujem svima da prošetaju, znači nema trčanja tu. To je nekih 7-8 metara taj prostor, znači nije dugačko. Kod 600 metara? Da, na 600 metara, gde je linija na 600 metara. I posle nastavite da trčite dole. Ko hoće da radi hiljadarku, može da ide do 500 metara i nazad. Ko hoće da radi, ko hoće da proba za koliko može trči 1000 metara. Daniela, Luka trče 10 km, oni imaju svoju deonicu, oni će da rade, znači, dole, do mosta i nazad, do mosta i nazad, i još će da rade 800 metara. Svi ostali, koliko ko može. Roditelji, koliko ko može. Malo šetite i trčite, malo šetite i trčite. Ovi mali, Andra, šetaš, trči, šetaš, trči. Dogovoreno.